evo stigli smo na lokaciju. Manuela je rekla da to nije ništa strašno. Nije ništa strašno, to ti ne ide tako brzo, ono. Da, i znate u čemu je stvar? Bio si na još težim stvarima. Misliš? Da, jesi 100%. Pogledajte o čemu se radi, baš sam se toga pribojavao. Radi se o ziplajnu. Za one koji ne znaju, tu te gurnaju dole i onda umreš. Ma da. Daj da moram zvat ljude koji me vole, da im objasnim, da napišem ovu poruku. Nisam oduševljen jer imam problema s visinom, ali ne zanima to nikoga tu. Ljudi, ovo je stvarno, kad imaš problema s visinom već od 20 metara, kak je onda sa 70 metara. Samo da vam pokažem gdje ćemo sad ono kao se vozit preko. Isus ti, kak je visoko, ej. Vidite. Ovak mi srce lupa. Završili smo na kraju u predivnom Rovinju, super restoran i vidite pogled. Stevan, moj prijatelj. Mora se raditi, teško nam je, ali gledaj. Moraš uzeti život kakav je.